drago mi je da sam došla ponovo. Bila sam prvi put na jubilej prošle godine i evo sada, kada nekako se povukla noga, došla sam i ove. A inače 2014. sam bila kada sam posmrtne ostatke prenela bratove u Niš. Naravno, prošle godine je bilo mnogo veći broj, mislim, više ljudi, više svega, bila je veća svečanost zbog jubileja, ali eto, drago mi je da nas i sada ima ovoliko.